Derbi susret 27. kola Srpske ligi Istog, duel imenja Kapirotskog i Svilajinačkog radničkog opravdo je očekivanja. Gledali smo futbol na prvoligaškom nivou. Posle velike borbe, utakmice završena nerešeno 1-1. Pirotski beli bili su bolji tim, imali više od igre, stvorili nekoliko stopostotnih prilika, ali šta ćete? Što bi rekao junak crtanog filma Kalimero, nepravda pa to ti je. Mada treba dati priznanje i gostujućim igračima na ofanzivnoj igri prvu veliku priliku, Beli su imali u 14. minutu asistencija Ignića, Sekulić pogađa prečku. Minut kasnije napad gostujućeg tima, Đorđević centrira, lopta pogađa Petrovića u ruku, gosti traže penal, ali ovaj zaleđeni kadar pokazuje da igrač radničkog bio izvan 16 terca. Međutim, iz slobodnog udarca, gosti dolaze u vojstvo, Strelac Zlatković 0-1, a to je, verovali li ne, bio i jedini udarac u okvir gola do kraja utakmice za gostujuće igrače. Beli su nastavili da napadaju. U 39. minutu Sekulić je u jednom napadu imao 200% prilike, ali nije pogodio. Na početku drugog poluvremena, u 49. minutu, najlepši trenutak na utakmici i gol za TV špice centrirao je Boži а a najniži igrač na terenu Nemanja Mančić visoko skočio i glavom zakucao loptu pod prečku. се se napadi Belih, ali se ovoga puta osetio izostanak najboljeg strelca Radivojevića. Beležimo pokušaj Stojanovića. U 69. minutu domaći tim je možda oštećen i za penal. U duelu su bili Sekulić i Šćepanović, ali je sudija procenio da tu nije bilo kaznenog udarca. U poslednji minutu utakmice mladi Stojković imao je dobru priliku, ali i oklevo i ona je otišla u nepovrat. Ostalo je radnički pirot, radnički svilajnac 1-1. Tekmica je opravdala i pite derbija, bili smo bolji od prvog do poslednjeg minuta, stvarali šanse, ali eto protivnik iz jednog jedinog šuta na go postigao go i na kraju nerešen rezultat, iskreno zaslužili smo sva tri boda, ali šta je tu i idemo dalje. Onaj gol moramo da prokomentarišemo, verovatno najniž na terenu, ali gol kakav se redko vidio glavom. <laughs> Tvoj komentar. Jeste, iskreno malo sam i iznenadio sebe, nije meni posao da, da dajem golove glavom, ali, ali eto, desilo se i to. U narednom kolu Pirotski radnički gostuju Kruševcu gde se sastaje sa liderom prvenstva i povratnikom u prvu ligu Srbije, ekipom Trajala.